malo ste onako istaknuti u posle vreme, Marko se slika možda malo manje od predsednika zemlje od kako počeo sa Obradovićem, a Stefan je ovo drugo gostovanje od jutros na televiziji. Tako da, ali znate... Vidi, moram da ti kažem, od meča sa Bayernom i od tog petka splaslo je. Mislim da je to nešto što onako prilično mi se sviđa, jer možeš da daješ neka svoja mišljenja. Ja nisam košarkaš, nikad bio, nisam bio na mnogo košarkaških treninga da mogu da znam. Takođe postoji nešto što se zove nemanje baš svih informacija, nemaš ti sad sve informacije o svemu, pa ne možeš baš mnogo da smatraš i mnogo da se hvališ nekim svojim znanjem, ali da daš nešto, da ponudiš neku analizu nečega, to možeš. Da ponudiš analizu Sterlinga Brauna koji je pre godinu dana bio najbolji košarkaš Partizana i koji je zato zaslužio novi ugovor, da kažeš činjenicu, ne znam, da je Željko Obradović bio strašno zadovoljan njime, a da posle godinu dana on šutira cigle na kupu Radivoja Korać i da su svi frapirani i razočarani kako on izgleda i da sedi ovako na klupi Partizana, što nije lepo, znaš.